Dobro večer svim gledalcima. Mnogo se priča o njima dvoma u zadnje vrijeme i ništa mi sad novo nećemo reći, niti ćemo bilo što promijeniti. Ali, evo počet ću od Dalile ovako. Dalila je stvarno neko ko, o njenoj ličnosti ko... Okej, izvinjam se. Izvini, molim te. Nema problema, sve okej. Okay. Dalila je stvarno neko ko vodi računa o svom... Kosi. Fizičkom izgledu, uredna je, uvijek je lijepo obučena, drži do sebe, ali kad je fizički izgled u pitanju, to je isključivo tako. Ona je toliko sebe osramotila, ispustila u dno, toliko je uništila svoju ličnost i moral, da svojim tim lažnim samopouzdanjem gura sebe u sve veće dno, misleći da ona čini nešto što je dobro i zdravo po nju. Toliko sigurno korača ovom kućom, sa toliko samopouzdanja i sa toliko sigurnosti u sebe, da prosto ja ponekad pomislim da li je ona zaista normalna žena. Milane. Mislim da od nje, što se mene tiče, ona je napravila najozbiljniju grešku koja je mogla da se napravi u životu prema Dejanu. Mislim da ga je najstrašnije ponizila. Mislim da je njegovu muškost osramotila. Mislim da je degradirala njega kao muškarca. Ne znam šta ima preko ovoga. Pomirenje. To kod njih ima. Ne znam kako više da gledam na nju, iskreno ti kaže Milane. Ne znam više ko je ona. Što se nje i njenog odnosa sa Filipom tiče, mislim da tu još nisu čista posla i mislim da ništa ovo što ona govori trenutno njemu, ove svađe, ovo, mislim da to još nije ona sigurna. To se tačno vidi kad ona govori o tom odnosu, da ona još nije tu raščistila ništa. Jer da je njoj ljubav Dejanova trebala, ona ne bi ni odlazila od Dejana. Svataš. To je već logika. Znaš što je najgore? Što Dejan zna Dalilu bolje nego svi mi. On se s tim i bori. I on zbog toga neće biti nikad na čistac sa tim, sa njom i sa samim sobom. Zato što on zna ko je ona, šta je ona najbolje. To sam ja u komentarisanju prije nekoliko, ne znam što se komentarisalo, šlag je onaj bio u pitanju. On u svojoj glavi zna da je i dalje on njen ideal. Povrh svega što je on uradio njoj. Ona sve moguće načine pokušava njoj zgaditi njega, predočiti njegovu ličnost, njegove postupke, njegovo ponašanje prema njoj i uveličati sebe kroz taj odnos. Što mislim da je, što mislim da je jedna od krupnijih grešaka. U redu bi bilo, ne bih ja rekao ponizila ga je i ponizio je on sam sebe, da on nije dozvolio da se ona njemu vrati. On je ovim uništio sebe. Ja sam u dobrom odnosu sa njim. Mi smo u korektnim odnosima i ja nemam stvarno ništa protiv njega. Dosta smo dobri. Ali to je druga priča. On je kao muškarac u njenim očima jako, kako bih rekao, jako mali. Baš zbog ovoga što je on dozvolio njoj nakon svega ovoga. I baš zbog toga što nije rekao bam i pokazao po prvi put u životu da to više ne može tako. To je ona tražila kod njega. Jer ona da je tražila opet onu ljubav, ona bi ostala tamo. Njoj je trebalo nešto drugo. On je opet dao ono od čega je ona sita bila. Od čega je pobjegla. Od čega je pobjegla. On je opet to pruži i opet joj to daje. I opet će mu ona otići. Ona će mu otići. Neovisno o to da li njemu ili nekom drugom otiće ti. Jer ti je jednom već otišla. I otiće ti opet. Htio ti da vjeruješ u to ili ne, to je već tvoja stvar. Prekrupna je stvar.
5 godina je brak u pitanju. Toliko je ružnih i ogavnih stvari izrekla. Samo izrekla, ne učinjela. Izrekla je na njegov račun. Toliko ga izvrijeđala i ponizila da prosto... ja ne mogu da upamtim sve te riječi koje ona njemu izgovorila. Pamte to kamere. To ni neprijatelj, to ja ni... Evo, on je u najgorem odnosu s njim. To mu ni on rekao nije što mu je ona rekao. Učina sam. Koja ga je voljela. 5 godina ona je njega... on je izgubio sebe. On nema sebe. On ima Dalilu. I to je sve. I on vidi utjehu u tome. I traži tu utjehu. Sve odbaci u sebe. Vidi budućnost i utjehu traži u njoj. Koja smatram, deki... Čekajte, da, Irma! Evo vidjet ćeš, vremenom će ti se opet pokazati. Ja znam, ne možeš. To su stvari sa kojima se ne možeš boriti. Kako se ti osjećaš? Kako se tvoja muškost, ličnost, mimo ovih kamera, kako bi se osjećao? Boli li te to što je sve i tebi izgovoreno? Bože, što ti je učinjeno? Ti tišina. Boli li te to što ti je izgovoreno i učinjeno? Kao na predavanju. Smijete li ti to? Fakultet. Slušat ćeš. Slušat ćeš to što si uradila i to što te najviše boli. To ćeš da slušati. Zabole me baš. A oni koji pošalju jedan glas za ovo, njih treba da... Neću, ajde, neću. Nemoj ti, ne interesuje me. Samo te ljude koji podržavaju nju, ne znam na osnovu čega. Šta je to? Neću ja, šta ću ja nju? Šta treba ja? Okej, ja poštujem nju, poštujem njega, poštujem sve ostale. Samo se ti mani ja, moje podrške. Dobre, nemoj ti te ljude. Ja volim tariše. Dobre ljude i loše ljude. One u ovom slučaju za mene loš čovjek. E pa loši ljudi me možda vole. Dobro, možda ima još ljudi dobro, koje su osuđivali da su loše, u stvari su dobri, bili dobri prema tim ima, drugima. Ima pa svakakvi. Onda oni ovaj, dobili ona, muda da kažu da je ona neko loš. Je neko. Ko isto tako, kako kaže neko je sad naveo u izlaganju, da voli da da. Ona voli da da, ali nerado. Ne dam nikom ništa. Nerado daje, nerado daje, ali vrlo rado uzima. Vrlo rado, rađe uzima. Pustite vi mene. To kad budete vi govorili o komentarisali, vi izlažite i donosite ovaj, kako se zove, svoje mišljenja. Kome si ti šta dao ovdje? To nije sad bitno. Bitno sad je. Si ti bitna. Bitno ovaj, je. Pričaj o sebi. Dalila je jako opasna. Jako opasna i jako je... jako je moćna u nekim stvarima. I ona može, između ostalog, i sa ovim muškarcima u kući da se bori i da se nosi. Ona je stvarno žestoka i jako opasna. Za nekoga ko se... Mnogo njih se nije boje, ali neću da idem dalje, da pređem na Dejana. Evo, ti se prvi bojiš. Što se tiče za... Ja, tebe. Da. Da. Ja, vrlo me strah. Ti se prvi bojiš. Ovaj... Vrlo me strah od tebe. Što, mi što on, se Dalile što mi se tiče, obraćaš? Ona je samo... Što mi se obraćaš? Ali znaš što je još jače? I ovo i ono. Što mi se obraćaš? Znaš što je još jače? Meni je stvarno žao toga što je ona dozvolila sebi. To što je ona učinjela sebi. Pa i meni nikom je žao. Više. I meni pa sad žao. Ona čini i njemu i njoj medveđu uslugu. Ali polako. Polako. I meni ona je nije žao svjesna sam da učinila i još gore. Šta, da plaćem ovdje, da se razlačim. A ne, ne treba, da biste a me treba vi žalili, da osvijestiš. Da biste mi vi prilazili i govorili, bit će ne, bolje. Nego, ma ne, neće, zavolim da za vas, bit će bolje. Ne, ne interesujete ne, me uopšte. Nego treba da osvijestiš moje, neke stvari. Me. Treba vi da osvijestiš da me neke stvari. Ne možete očima mislim da, me da se, evo ja ti kažem, Dalila je neko ko voli da se slika. Voli kamere, voli javnost, voli medije, voli popularnost. Mislim da se Dalila... iskreno nije pokajala zbog ovoga što je uradila. Mislim da se i dan danas ne kaje zbog toga što je uradila. Rekla, mislim da. Bojim se da bi bilo tu svačega da biđe ođe svega. Aj, neću da nagađam, vidjet ćemo što će da se dešava dalje. Da pređem Dalila na Dejana. Je prije bila pred kamerama Dejana, pa nije uradila te stvari. Da pređem na Dejana. Da... Batali ti to, znaš. Što ja da batalim? Jer Dalila da je to radila, radila bi prije, a ne da sad pređem, sam. Ja to stvarno ne znam, niti pa komentarišem, nemoj, znaš, niti pričam. Dobro, bio ja ti ne sad, pričam o tome. Ja sam rekao, ona plišana Dalila, ona Dalila uredna, mirišljava, lijepa, je meni bila okej, okay, ja sam sa njom bio dobar. Ja sam isto plišana i uredna i mirišljava. Ja sam, okej, okay, ja sam to naveo. Možda samo sad, iskaljana, ja ali... sam sad to u izlaganju naveo. I to je jedina stvar gdje ti držiš do sebe. I sad sam plišana. I pozdrav, i ja to pozdravljam.
Što se tiče Dejana, on je, okej, nije bitno, on može da... Brzinski. Jasno. On će, dotaću se toga da je te porodice njegove i toga na trenutak samo. Toliko on ne može da oprosti svoje porodici zbog nečeg. Ne znam ja što je to toliko krupno da osobe koje su mu dale život... I sad kako se pomirio sa njom, svaki put skače, šta mešate porodicu? Ko je rekao da će se pomiriti? Treba vrijeme da se njoj odvorava. Pa nema potrebe, ona rekao idi gde hoćeš. Nisam stigao Milane prije neko veče da govorim o tome. On je komentarisao odnos njega i porodice uporedno s Dalilom. Rekao je da ne može to tek tako, treba vremena da prođe za to nešto što je on njima zamjerio. Možda su oni vidjeli ono što je ona sad uradila i ono što će se njemu u budućnosti desiti. Možda su oni ranije uvidjeli. Shvataš? I šta su roditelji njegovi toliko strašno njemu učinjeli da on ne može njima da oprosti, a da njoj oprašta ovo? To mi ne ide u glavu. Ne pričam s njim na te teme, ne govorim uopšte o tim stvarima tokom dana. Mislim da je sebe ovim najniže spustio, sebe kao ličnost, ne znam kako se on opet i kažem lično, osjeća van kamera, mimo kamera, da li cijeni sebe, da li ima poštovanja prema sebi, da li osjeća ono, ne može, kod mene to ne može, ili mene to boli, alo, ko sam ja kad sam dozvolio da mi se sve ovo radi? Sale. Da li ima svijest o tome? Da li ga te stvari bole? Da li je svjestan da tim gubi, da uništava svoju, on uništava svoju ličnost tim stvarima? Eto, to ću samo toliko reći. Mislim da preko ovoga, što je ona uradila i što se sad dešava... Nevena, nemojte više opominjem Nevena. Ne možete sa Dalilom da pričate. Preko ovoga što je ona uradila, preko ovoga što je i on sad uradio, ne kažem da je loš, ne kažem da... I on je isto tako ima tih nekih strana, sebičan i on nerado daje, rađe uzima, zna i da učini, ali jebi ga, ima on u svemu granicu, malo je... Mislim da ga je ona naučila nečemu što sad njoj ne odgovara. Mislim da ga je ona po njenom namjestila, onako kako njoj odgovara i sad joj to nije zanimljivo. Ali nije ni bitno. Ja vjerujem da on nju voli, vjerujem da je zaljubljen u nju, vjerujem da mu je stalo do nje, jer ipak je eto, privrženio da nije on bio njoj, nego ispostavilo se ona njemu. Mislim da ga ne voli. Svojim navodima iz radija danas je to potvrdila. Mislim da je on s njom čisto sebi da pomogne, da sebe utješi, da sebe zadovolji, a da je svjestan šta je ona njemu uradila i te boli koju on nosi u sebi, s kojom ne može da se bori. Niti će se na kraju izboriti jer tu više, nažalost, i on zna, sreće nema, traži rješenje, nikad ga neće naći. Naspram ove situacije koja se sad dogodila, ništa drugo ne može doći do izražaja. Ništa drugo ljudi ne gledaju. Još vlada ta neka energija u kući, kako se zove, i taj trag koji su oni ovdje ostavili. Šta će u buduće da se dešava u tim odnosima, ostaje nam da vidimo. Ja ću ovog puta na Dejanovu žalost, na Dalilinu sreću poslati... Šta misliš ti, Milane, koga u izolaciju? Dejana. Poslaću Dalilu u izolaciju. Okej. Mesur je poslao Dalilu, sačuvao Dejana. Imate li neki odgovor vas dvoje za njega? Mnogo sam se potresla. Dobro. Okej, Dejane, ništa. Hajde nastavimo sa nominacijama. Čuli ste i Mesurovu nominaciju.